E, je li Dejo? Jes. Dejo Tiho iz košarkaškog kluba iz Budućnosti. A šta se radi? Šta se radi, Dejo? Ti ste od ona posta, ti? A Dejo, imaš i što imaš, sudije neke su mi to. Prije mi treba. Ovaj... Ima, ima tu, ali najbolje je bilo dođeš da, da pogledaš. Ima tu tona. Aha. Aj, dobro, ne, znači neće 99% od 12,5 od 1,5, tako bi mi trebalo. Da. Pa bi ja neđe oko 12, dvije? Da, dvije. Ajde, a. Ovaj, da. Ajde, ti da letiš do ovamo na piće, pa da i ti isto vidiš, a? A ne znam, rečiš mi valja li ili ne valja, ako ne valja, ne bi valjalo da se, jer se nam pomogli, neće još dosta. Da. Ne bi valjalo da se obrukamo. Dobro, što znam, bi imao ove dvije crne, ja ti pošaljem u jednu Draganu i u jednu Tin. Aha. I dvije, fino izgledaju ono što znam. Mićeš da je fino to, jel? A, mogli bi proći, koliko imaju godina on? A, oni imaju po 30, 32, 3 godine. Mogli bi proći ove dvije, što znam, dođeš ti i vidiš ovdje. Ajde onda doći oko 12 sati. Ajde, važno. Koliko, koliko su ti oni? De? Da, 130, znači 2250, 2 sati. 2252 sata. E, e, e. To da i mi dovedemo i mi... Doću ja da vidim, pa ću ih ja povesti, vi ćete ih vratiti. Ajde, same ti, znači, ti će doći za jedno sat vremena, a? Pa ne, neću, neću prije, koliko je ovo sat? Sad ti je ovo 11 i 5. U, 11, hoću kako neću, hoću ja neću. Sad, znaš, ajde, važno. Ajde, ajde.